Posle dužeg vremena, futboleri Radničkog rasterećenije očekuju prvenstvenu utakmicu. Kragujevački klub je pobedom u Novom Pazaru izbegao ispadanje u niži rang, dok je Jagodina obezbedila treće mesto i nastup u evropskom takmičenju. Ipak postoji mogućnost da Radnički, ukoliko izgubi, zauzme mesto koje vodi u baraž. Zbog toga je domaćinu potreban bar bod u meču sa ekipom Jagodine. Da nam je neko ponudio ovo stanje na tabeli pre 3-4 kola, sigurno bi prihvatili, tako da naravno da nećemo kalkulisati, jer nama u nekoj situaciji bod je potreban da izbegnemo baraž, ali mi ćemo kao i do sada na svakoj utakmici ići na pobedu. Igrači su spremni i nadam se da ćemo sutrašnjim pobedom definitivno ostati u ligi u koju zaslužujemo. Smatram da ova ekipa ne zaslužuje ovo mesto na kojem se nalazi trenutno i ovim putem bih želeo da pozovem sve ljubitelje fudbala i navijače Radničkog da dođu i da nam pomogu u tome sutra. Utakmica Radnički i Jagodina biće odigrana u sredu na stadionu u Kragujevcu. Svi mečevi posljednje kola prvenstva počeće u 17 sati.